Ćao, nalazimo se u Nemačkoj gde smo imali priliku da vidimo ekskluzivno automobil o kojem priča cela Evropa, novom Adamu kojeg do sada niko nije video sem Opel tima. A evo i naših prvih utisaka. Pre svega, infotainment sistem je zaista fantastičan. Takođe, ono što smo isprobali jeste asistencija pri parkiranju I ne možemo da verujemo da sad živale bez toga.